Kakvu učionicu žele đaci i šta sve u njoj treba da bude? U koju boju okrečiti zidove, a kako postaviti klupe? Sve to se nalazi u projektu Učionica kakvu želim. O tome razgovaram sa Bojanom Tošić, direktorkom Republičkog sekretarijata za javne politike vlade Srbije i Milanom Pašićem, pomoćnikom ministra prosvete za predškolsko i osnovno obrazovanje. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Dakle, pokrenuli ste pilot projekat Učionica kakvu želim, čiji je cilj razvoj preduzetničkog duha učenika od prvog do četvrtog razreda osnovnih škola. Kako je zamišljen i kako su se đaci pokazali kao preduzetnici? Projekat je veoma zanimljiv. Razvio ga je Republički sekretarijat za javne politike u saradnji sa Ministarstvom prosvete i jedna posebna grupa u okviru sekretarijata koji se bavi inovativnim pristupima u rešavanju i unapređenju u stvari samih javnih politika, u ovom konkretnom slučaju obrazovanja. Obrazovanje je svakako možda i najvažnija politika i pokretač razvoja društva i tako smo došli do ove ideje. Ideja, kao što sam rekla, je jako zanimljiva i jako je velika zainteresovanost svih učesnika za realizaciju ovog projekta, pogotovo učiteljice i same dečice. I radujemo se svi rezultatima koji će biti. Ono što je važno jeste da su deca sama osmislila kako učionicu žele. Imale su ideju, onda su zajedno glasali za najbolju ideju u svom odelenju, u svom razredu. Onda su s pomoću učiteljice razvili mali biznis plan. Sami su sproveli analizu tržišta, zvali su, istraživali su na internetu, komunicirali su sa privrednicima, tražili su ponude za, što kažete, razne usluge ili za raznu robu koja njima treba da bi oni dobili učionicu baš kakvu oni žele. Nakon toga su snimili po jedan kratki video, odnosno svoju kampanju, gde su predstavili svoju ideju, koju ćemo moći danas od 11 sati svi da vidimo na platformi koja se zove donacije.rs, s tim što ja mislim www.ucionica.rs. donacije.rs i ja ovom prilikom stvarno pozivam sve da vide što su dečica napravila, da pruže podršku dečici, da ostvare svoju ideju. Da. Evo, vi ste rekli da su oni s pomoć nastavnog kadra, učiteljica, čak i iskalkulisali, videli koliko će koštati ta njihova ideja. Šta ste predlagali kako bi zatvorili tu finansijsku konstrukciju? Deca su nam jako maštovita, jako su radoznala i jako su zainteresovana za sve. Pošto se ovde radi o prikupljanju sredstava po modelu grupnog finansiranja, to znači i na bazi nagrada da su deca za sve potencijalne donatore osmislila neku nagradu na koju će se, da će se oni zahvaliti u stvari svojim donatorima za to što od njih budu dobili. To su jedne i kreativne, maštovite nagrade koje tako idu u raznim rasponima, naravno od visine donacije koju budu dobili za realizaciju svoje ideje da bi napravili učionicu kako žele. I gospodine Pašiću, ovaj pilot projekat je sproveden u 10 beogradskih škola. Verujem da se oni nadaju da ćemo 1. septembra biti ispunjene želje i da će imati učionicu kakvu žele. Šta sve do tada treba da se uradi? Svako prvo da se zahvalim direktorki i njenom timu, kao što čuli, to je stvarno sjajan tim i kod nas uvijek dođu sa lepim idejama i lepim predlozima, onda zajednički osmislimo. Tako i zahvalnost RTS-u koji se uključio vaše obrazovne redakcije koja je podržala ceo ovaj pilot projekat sa ciljem da se predstave te ideje i aktivnosti samih učenika. Ovo je u skladu sa tim nekim opštim međupredmetnim kompetencijama i ključnim kompetencijama u našem obrazovanju, tako da smo nekako uklopili celokupnu priču u, kažemo, neki zakonski okvir i ono što je negde cilj celokupne aktivnosti. Ovo je što je interesantno, učenicima je svakako značajno da imaju priliku da, što je, možemo reći, retkost u školama, osim tih izbornih programa i predmeta, da ih neko pita, da neko osluša što oni žele. Da oni aktivno učestvuju u celokupnom procesu, kao što je i direktorka rekla, od početka do realizacije kraja. Verujemo da, evo, direktorka već možda i spomenula i nije, možda to onako čuva za finiš, da se već polako javljaju neki donatori koji su čuli za te aktivnosti. To se obično krećemo od onih mikrosredina, to su bake, deke, tate, mame, a onda kada oni krenu daje da se obraćaju. Ovo je jedna pozitivna priča i stvarno bi trebalo da se nadamo da od septembra se uključi veći broj škola, a s druge strane, verujemo, kada budu vidjeli i ostali kako je to pre i posle u tim učionicama, verujem da će ovo biti pioniri celokupne akcije. I oni će razviti preduzetnički duh, ali svakako veoma je važno da čujemo šta to kažu đaci, šta njima nedostaje, šta bi želeli, i naše kolege iz školskog programa su razgovarali sa učenicima, pa da ih čujemo.